Poštovani gledaoci, gledate Tako stoje stvari. Ja sam Zoran Stanojević. U ovoj emisiji saznajemo. Imaju li Kruševljani bazen spreman za leto? Ko je mladić koji živi moćno sa samo pola srca? Kako prepoznati talentovanog budućeg rukovodioca otkriva nam stručnjak za to David Clutterbuck? Podsećamo se razgovora sa Bubišom Simićem o njemu i o džezu. Prvi je dan leta, prati ga ponegde verovatno i vrućina, ali očekujemo da će biti veoma toplo narednih dana i mnogi bi rado da pobegnu na bazen. Ne i u Kruševcu gde je rekonstrukcija bazena u toku. Kada će biti gotova i šta da rade Kruševljani u međuvremenu, to pitam Gorana Mladenovića. Zorane, alternativa su zatvoreni bazeni i kupališta u okolini u Trsteniku, Ribarskoj i Vrnjačkoj banji. Dok se ne zagreje voda, Ćelijsko jezero za sada nudi dobru hladovinu i raj za pecaroše. Iako leži na dve reke, na Zapadnoj Moravi i Rasini, na čijem se keju ja sada nalazim, Kruševljani još uvek nisu dobili uređene plaže koje im gradske vlasti godinama obećavaju i možete iza mene i da vidite kako se snalaze. Jastrebačko jezero je očišćeno od mulja, ali potrebno je još puno novca za izgradnju ustava i dodatne radove pre nego što se napuni vodom. Dakle, Kruševljani željno iščekuju završetak rekonstrukcije na otvorenim bazenima. Za sada se zna da će karta ostati ista, 150 dinara, a kada će se otvoriti, istraživala je koleginica Ljiljana Rajičević. Na bazenima Podno Bagdale u ove sparne dane umesto kupača mogu se videti građevinski radnici i teška mehanizacija. Na plus 35 navlači se pesak i pripremaju površine olimpijskog bazena za popločavanje. Vruće je dosta? Jeste. Jeste, ali neko izdržavamo. Od koliko do koliko radite, ako sam znao? Od 8 do 5. Da. Kako napreduju radovi? Pa super. Idemo polako. Radovi su, prema rečima direktora sportskog centra, započeli pre mesec dana. Pre se nije moglo iz objektivnih razloga, između ostalog i zbog para. Malo će se kasniti sa sezonom, ali će, kaže, na kraju Kruševljani ipak biti na dobitku, jer se, pored staza, što je prvobitno bilo planirano, rade i sami bazeni. Mislim da zakašnjenje od nekih 15-20 dana neće bitno uticati na naše korisnike, jer ćemo na raspolaganju imati kompleks zatvorenih bazena, a ovim ćemo zaista puno dobiti. Da li se moglo možda ranije malo krenuti sa radovima? Pa naravno, uvek se moglo ranije, međutim, mislimo da ćemo sa ovim mnogo više dobiti u jednom dugoročnom periodu, a ova sezona na neki način i zbog vremenskih neprilika i zbog svega ne bi počela na vreme. Kruševljani, a posebno školarci za koje je raspust počeo, sa nestrpljenjem iščekuju završetak radova, jer dugoročna prognoza na koju su se oslonili u sportskom centru izgleda nije baš precizna. Toplo je, vruće, na ovih plus 40 nemamo gde da se raskladimo. Trebalo je da bude spremno za sezonu, ali ja se nadam da će stići za taj 15. kad su već rekli. Inače, tu su nam zatvoreni bazeni pa se nekako rasklađujemo, ali nije to to. Pa rado bih išao, ali bazeni ne rade. Jedva čekamo da krenu sa radom, ovaj čujemo da je neko renoviranje u toku, tako da ćemo spas potražiti na našim bazenima gradskim. Do otvaranja bazena, čiju rekonstrukciju su finansirali grad i sportski centar sa 25 miliona dinara, Kruševljani će spas od tropskih vrućina moći da potraže na zatvorenim bazenima, nekoj od neuređenih plaža kraj Rasine i Morave ili u wellness centru u obližnjoj Ribarskoj banji. A gosti Ribarske banje ovog leta, pored odmora u lekovitim termama, moći će da se bave sportom. U petak se otvaraju teniski tereni, a s obzirom na postojanje staza, posetioci će moći da iznajme bicikle i obiđu živopisnu okolinu Podno Jastrebca, bogatu kulturno-istorijskim spomenicima. Zorane? Gorana, hvala. Za sat vremena ćemo čuti još zanimljiviju priču iz Kruševca. Sa mnom je sada Stefan Bendić, što znači da pričamo o sportu. Počinjemo sa vestima koje su juče potresle ponovo atletski, čini mi se, svet. Jeste, namikli smo na priče o ruskim atletičarima, međutim, juče je jedno hapšenje
se dogodilo u Španiji, u Sabadelju, u jednom mestu koje je na 20 km od Barcelone. Genzebe Dibaba, svetski rekorder, na 1500 metara je ostao bez trenera. Da. On je dolazio na kamp kod Jame Odena, to je ovaj čovjek koji ćemo upravo vidjeti na snimku sa ovom fantomkom. Uhapšen je jer je on u stvari neko ko je organizovao kamp i organizovano vršio dopingovanje atletičara koji su dolazili kod njegov kamp. E sad, ne zna se još uvek da li među njima, da li je stvarno doping sredstva uzimao i svjetski rekorder, da li je Dibaba bio taj korisnik tih nekih eritroproteina koji su zabranjeni, ali oni su uhapšeni juče u Sabadelju i bit će sprovedena istraga, bit će pred sudom za nekih 48 sati i vidjet ćemo šta će oni reći, u stvari, da li tih 30 atletičara, u stvari svih 30 koristi ta sredstva ili ne. Sad još uvijek ne znamo da će Dibaba biti učesnik olimpijskih igara. Priča se da bi veći broj ruskih sportista mogao da bude pogođen kaznama, odnosno da neće učestvovati za početak na olimpijskim igrama u Riju, a onda i dalje. Da, to je potreslo čitav atletski svet u Rusiji. Oni sad sprovode neka svoja posebna neke svoje posebne istrage u Ruskom savezu da se vidi dokle u stvari došao taj, koliko je uzelo maha to dopingovanje u sportu. Iako Svjetska atletska federacija u stvari tuži njihov savez da je organizovano učestvovao i vršio dopingovanje svojih sportista. Kad smo kod Rija, kako ide sa prodajom karata? Ja kad sam pročitao da je prodato 4,2 miliona karata, meni je to zvučalo sasvim ok. I da ima ukupno 6 miliona. Međutim, ljudi iz ticket servisa, iz prodajnog servisa u Riju kažu da to nije dobro, međutim, kod njih je isti sistem kao i kod nas. Od poslednje minute se kupuju karte. Ostalo je, dakle, 1,8 miliona karata, što kažu da nije tako dobro i da je to spora prodaja, s obzirom da je ostalo još manje od mesec dana do početka olimpijskih igara. U Londonu je bio problem da se karte nađu mesec dana pred olimpijske igre. To je bilo onako, na lutriju se dobijalo. Tako je. U Londonu su sve karte rasprodate već mesec dana pred olimpijske igre. I milion zahteva, da, milion zahteva je ostalo bez karata. Dakle, milion ljudi nije uspjelo da kupi karte. Tako da je ovo u stvari loša prodaja jer je ostalo malo do početka, a još 1.800.000 karata ostalo. Očigledno ni turisti nisu navali u Rio zbog svih ovih... Nisu, a i oni imaju probleme. Brazilci, recimo taj guverner države Rio de Janeiro, on je tražio pare iz federalnih rezerve kako bi uopšte mogao da organizuje te neke najbitnije stvari u vezi s olimpijskim igrama, najviše što se tiče javnog sektora i dela oko sprovođaju nekih najsitnijih stvari, najbitnijih i najsitnijih. U stvari, kad se dođe na lice mesta, građevine više nisu bitne. Bitno je da vam neko organizuje lepo tih 20 dana, da znate gde idete i da vas neko čuva i tako dalje. To je, očigledno, još uvijek nije organizovano na najbolji način, jer nema novca. Šta imamo za one koji neće ići u Rio, a recimo vrlo su raspoloženi da testiraju svoje sposobnosti? Pa sad, da bi otišli... Da bi otišli na takvu jednu trku, mislim da ne treba mnogo manje novca, možda manje za kartu, ali ne mnogo manje novca nego za odlazak u Rio. Imamo trku jednu, trku izdržljivosti koja je organizovana u Britaniji, na jednom fantastičnom mjestu, odlično je snimljena i meni je bilo to vrlo zanimljivo, ova Otilo trka, koja u stvari kombinacija je plivanja i trčanja na 45 km. Znači, ne preslače se kako su počeli, znači tako trče. Tako su počeli, tako završavaju trku i zanimljivi su predeli. Stvarno je ono slika fantastična kuda oni sve idu i plivaju i trče. Hodaju kroz vodu, da. Da, hodaju. Imaju ovako nekih prljevih delova, kažu da je Ada prljeva, nije. Nije blizu. Da. I tako da, u principu, nekih 4 sata im je bilo, 5 sati, izvinjavam se, im je bilo potrebno da se dokopaju cilja, jer uopšte nije bilo lako savladati ovih 40 km. Naravno, Britanci su pobednici, ova dva momka. Da, za nas koji bismo radije biciklom, šta imaš? Ni biciklom nije lako, bogom. Imam dve trke, jedna je iz Francuske i jedna iz Austrije, opet s fantastičnim predeli. Ovde je mountain bike trka koja se zove Rock the Alps, inače vožena u Klizazu. 1300 vozača je krenulo da vozi po ovom vremenu. Ovdje možda neka reklama za prašak za veš bi bila odlična, jer ili za neku kremu za lice. Ili bi mogli da plivaju posle onoj vodi. Recimo, da. Za početak, da. Jer su na kraju čak i po licima imali ozbiljnu količinu blata
Isto zanimljivo, trka jedna izdržljivosti koja također traje puno, ali traje nekoliko dana i više zabava u pitanju i prolazna kroz te predele nego što je takmičarski deo. E, ovo je sad već trka iz Austrije gdje je, zove se Dolomite Mountain Bike trka, koja je već jedan ozbiljan poduhvat i tu morate biti još više pripremljeni nego u onoj prvoj trci jer se ovdje vozi 86 km. Također sa fantastičnim predelima, nevjerovatnim snimcima. Trka je trajala također dosta dugo, 4 sata i 34 minuta. Recimo iz nekih ovih predela se vidi da ovdje uopšte nije bilo lako voziti ovom brzinom. Ja se nadam da je ovo ubrzani snimak. Nije. Ovo je pravi, da, sa kape onoga koji je vozio iza. Problemi kaju našim selima na koje se može naići vrlo često. Malo ređe na ove sljedeće probleme, a to su konji, jer konja sve manje i manje ima u Srbiji. Ali ovo je pobednik, Leonardo Paez iz Kolumbije, koji je postao šampion ovaj trk. To nije sve što imaš u biciklima, samo nam brzo reci šta je posljednje zanimljivo. Selimo se nazad u Barcelonu, tamo blizu da je bilo hapšenje u atletici. Ovdje ljudi ne moraju da se dopinguju, oni su očigledno već sami po sebi dovoljno hrabri da urade neke stvari. Znači, puni adrenalina. Da, puni adrenalina. Skaču sa biciklima na ovim kako se zove, punktovima ili već tim preprekama, skakaonicama. Iznenađujuće je pobedio jedan momak koji nije bio najbolji do sada u ovom tom kao ekstremnom svetu. Ovo je jedan kao manji u stvari, manji događaj u Barceloni koji je bio dobro propraćen i ovo sam ja recimo montirao neke snimke koji su meni bili najzanimljiviji. Recimo ovaj pokret, pa i ovaj. Ovaj momak je pobednik. Ovo je u crnom. Šta ti kažem, Stefane, kao da gledam sebe iz mlađih dana na poni biciklu. Ja sam više bio onaj alpinista nego što sam bio za biciklu, ali dobro, da, BMX mi da. Je bio srećem za rastavi rane. Ali i ovo i mi. Hvala ti, Stefane. Imamo mi sljedeću priču koja bi se mogla nadovezati na ove koji su rešeni, hrabri i slično. A to je priča o Nikolu Džoniju Rankoviću koji ima 12 godina, svira rock i tera po svom toliko dobro da je tako nazvao i svoju prvu ploču. To što Nikola ima tako malo godina, a toliko energije za rock'n'roll nije najveće čudo. U njegovom slučaju, Johnny je rođen sa pola srca i pogrešno raspoređenim organima, ali su mu zato volja i ambicija na pravom mestu. Priču o Nikoli napravila je Iva Omrčan. Gledam na svoju bolest kao na nešto što je bilo i prošlo, iako je još uvijek tu. Operacije su prošle, sve je sada sa mnom u redu i ponašam se normalno. I smatram da bi svi ti ljudi sa nekim posebnim potrebama trebali da budu ravnopravni kao i svi ostali ljudi, jer svi smo mi u principu isti. To ima svašta nešto, nemam pola srca, nemam deo donje šuplje vene, imam inverziju organa. Imam dijabetes, ali ja u principu funkcionišem normalno i ne razmišljam o tome. Kad sam imao prvu operaciju, bio sam jako mali, tako da tada još uvijek nisam znao šta se sa mnom dešava. Međutim, kad sam postao na neki način svestan sebe, mama i tata su mi polako pričali o tome i kada sam shvatio šta se u stvari sa mnom dešava, bilo je sve u redu, zato što sam znao da će posle biti u redu, posle druge operacije. Doživio sam, može se reći, stres posle druge operacije, pošto sam bio svestan, tada sam dobio dijabetes, ali sada sve funkcioniše normalno, hvala Bogu. A onda ga je sa 6 godina pokrenuo rock'n'roll. Kako je bio upaljen TV u kući, čuo sam stvar od Van Gogha, nek te telo nosi, i u meni se nešto pokrenulo, i tada sam počeo da se bavim muzikom, to mi se svidjelo. Imao sam neku malu gitaricu koju mi je tata donio iz Atine, i onda sam počeo. Sviram gitaru i pevam. Idem na časove muzičke produkcije, pišem pesme, svašta nešto. Ali zašto baš gitara? Pa nekako mi se svidjelo i to mi je neko najprirodniji instrument i primetio sam da imam talenta za to i sviđa mi se. Pišem pesme u rock'n'roll fazonu i to me pokreće i kad god se bavim tim, meni razmišljam u bilo čemu drugom, naročito u školi i sve je super. Inspirišem u principu sve oko mene, kad putujem i šta god da vidim, svašta nešto. Čak mi inspiriši kad me neko iznervira i moje pesme su specijalizovane protiv naređivanja i škole. Da sam sad to smio da kažem, ne znam, ako me vidi razredna, ubit će me. Sme Johnny sve, pa je da nam pokloni svoj novi album, hrabrog naziva, Teram po svom. Najmlađi roker na svetu sa 12 godina, sam je autor celog albuma. Ne vrem da mi neko drugi govori šta ću da radim i to.
volim da radim ono što ja zamislim i kad nešto zamislim, to moram da udarim, da uradim, makar crkva. Ja smatram da se u muzici u principu pogleda i kultura i kad sad pogledamo narodnjake, dobro, normalno da imamo neke naše narodne pesme koje su u principu običajne i tradicionalne, ali ovo što se danas pravi, to, da ne kažem, nema baš veze toliko sa muzikom i to su sve muzičari koji su postali slavni preko bilo čega, samo ne preko toga zato što to vole. Johnny ima bend sa kojim održava probe i svira. Prvi nastup imali su na Tašmajdanu zajedno sa prljavim kazalištem. Pred oko 8000 ljudi, treme nije bilo. Ja ne vidim nikog jedno prvih 15 minuta koncerta, onda tek postavim svestan da u stvari svira i vidim tu par ljudi, prvi, drugi red i to je to. A ja iskreno više volim binu, zato što na bini nekako veća energija i razmenjuješ tu energiju nekako sa ljudima i oni ti to vraćaju mnogo lepše i na bini ne smije da se greši. U studiju može sve da se popravi, ja u studiju volim priču i sam taj rad. Pored muzike, tu su još i čitanje gitarskih časopisa, ljubav prema automobilima i jedrenje. Želja da odu u svoj omiljeni grad London na studiranje. Moja poruka gledalcima, da idu napred samo hrabro i bez straha i sve će biti u redu, bez obzira kakve mane imali, sve će biti u redu, samo nek ne razmišljaju o tome i sve u redu. Oni koji traže posao kažu da ga je nemoguće dobiti ako nemaš vezu. Oni koji ga imaju uglavnom se žale da je nemoguće napredovati ako te neko ne gura. A šta bi bilo najbolje za kompaniju i zaposlene, to smo pitali stručnjaka za mentorstvo i ljudske resurse Davida Klaterbaka sa kojim je razgovarala Ivana Miloradović. Kako upravljati talentima? Tim pitanjem bavili su se srpski stručnjaci za ljudske resurse na dvodnevnoj konferenciji koju su organizovali Privredna komora Srbije, Evropski savet za mentorstvo i obuku i Mreža za poslovni razvoj Srbije. Njihov, ali i moj gost, bio je David Klaterbak, jedan od vodećih stručnjaka za ovu oblast u svetu i autor 50 knjiga, od kojih je možda najpoznatija Svakome potreban mentor. Zašto? Urađeno je mnoštvo studija o ljudima na rukovodećim mestima u svim profesijama i sve pokazuju da treba imati nekoga ko je sve to već prošao, ko će se zainteresovati za vas i pomoći vam da otkrijete šta želite da postignete i zbog čega. To je važan deo razvoja i samospoznaje. Postoje li studije o potencijalnim gubicima kada se pogrešni ljudi nađu na vodećim mestima? Sistemi koje su kadrovske službe i kompanije za ljudske resurse izgradili u poslednje dve i više decenija, u mnogo većoj meri su deo problema nego rešenja. Mahom su usvojeni rigidni sistemi kojima lako manipulišu ljudi, koji misle samo na sebe, a ne na organizaciju u celini ili na druge. Psihopate i ljudi sa sociopatskim tendencijama su posebno vični manipulisanju ovakvim sistemima. Dakle, ono što smo stvorili u stvari sprečava prave talente da izrone u okviru neke organizacije. Zato mnoge firme smatraju da treba da zastanemo i dobro razmislimo, te sistem učinimo mnogo fleksibilnijim kako bismo pomogli pravim talentima da se iskažu umjesto da uspostavljamo rigidne kriterijume koji nekoga označavaju kao talentovanog, a drugog ne. Kompanije, bilo da su male, srednje ili velike, često se hvale da godinama gaje nekoga za neki položaj. Da li to funkcioniše u praksi? U suštini ne, jer ako nekoga gajite na taj način, podstičete ga da ode ako mu ne date sve što traži. Zato to ne funkcioniše. Kada nekoga krunišete kao prestolonaslednika, on poslovično počinje da zabušava i postaje manje motivisan da uči i postiže rezultate. Tako se zapravo nečija radna energija smanjuje umjesto da se poveća. Kako to promeniti? Šta je uspešan recept za zapošljavanje pravih ljudi? Zaposleni u ovoj, ali i drugim zemljama, stalno se žale da vlada negativna selekcija. I to je apsolutno tačno. Imamo previše predrasuda o tome kako neko talentovan treba da izgleda. Rukovodioci često smatraju da je neko talentovan ako liči na njih, jer to je preduslov za talenat, zar ne? Moramo da izađemo na kraj sa predrasudama i odbacimo većinu postojećih sistema zapošljavanja. Kada nekog zapošljavamo, moramo da ga pitamo kako bi transformisao svoje radno mesto. To pitanje se veoma razlikuje od pitanja ko je najsličniji onome ko je posao radio pre njega. Pristup treba da bude sistematičan.
sistemski, a ne linearan, koji podsjeća na aparat za kafu gde pritisnete dugme i izlađe idealan lider baš kakav vam treba. Život tako ne funkcioniše, a ni većina aparata za kafu. Treba stvoriti uslove koji pružaju šansu za razvoj i preduzetnost. Menadžeri moraju zaposlene da pitaju za mišljenje, saznaju šta bi uradili drugačije kada bi im dali šansu da se razvijaju. Sve se svodi na kvalitet razgovora koje ljudi vode sa svojim pretpostavljenima i među sobom. Stručnjaci za ljudske resurse neprekidno naglašavaju važnost društvenih mreža i širenja mreže kontakata. U bivšim komunističkim zemljama partija je bila sve moguće decenijama i ljudi često brkaju partijsku pripadnost sa mrežom poslovnih kontakata. Kako promeniti kulturu plemena u kojoj se na istoku sve svodi na partijsku pripadnost, a na zapadu na pripadnost pravom klubu? Sve više organizacija uviđa koliko su društvene mreže važne i moćne. Treba razvijati mogućnost formiranja malih radnih grupa u virtualnom svetu koje će obaviti posao, a zatim biti rasformirane. Dakle, potrebni su lideri koji će deo posla obavljati regrutovanjem virtualnih zajednica putem interneta. Sve češće visoki rukovodioci suočeni sa problemom u radu postavljaju to pitanje na internetu i dobijaju sugestije iz virtualnog sveta od zajednice, koja u stvari preuzima lidersku ulogu, a da pritom uopšte nije deo organizacije. Kada razmišljate koje osobine čine lidera, obično se razmatraju tri stvari. Sposobnost da se identifikuju problemi, smišljanje inovativnih rešenja za njih i nadziranje primene tih rešenja. Prve dve komponente u praksi uopšte ne mora da uradi neko na visokom položaju, dok treća često zavisi od rukovodioca, ali i tima ljudi sa idejama na koji se on osloni. Znači, sve se svodi na uspešno raspodeljivanje poslova. Sve se svodi na puštanje ljudi da rade, a onda je raspodela poslova gotovo automatska. Ostaje samo da se poslovi nadziru kako bi bili dobro urađeni. Na društvenim mrežama razgovori su neformalni i kreativni i tu se najbolje vidi ko ima liderske sposobnosti. To su lideri budućnosti koji te sposobnosti pokazuju u ranim fazama poslovnog razvoja, a ne oni koje kroz kadrovski proces označimo kao vođe. Avion na sunčevu energiju upravo preleće Atlantik. Nekoliko sličnih projekata sa letenjem na energiju sunca je aktuelno sa nadom da bi mogli da postanu komercijalno upotrebljivi. Što bi bila revolucija u avijaciji, o tome nam govori Jasminka Simić. Solar Impulse 2 je eksperimentalni švajcarski avion na solarni pogon. Projektovao ga je Bertrand Piccard, lekar-psihijatar i istraživač u oblasti aeronautike. Sa aerodroma John Kennedy u Njujorku avion je poleteo juče ujutru i preko Atlantika trebalo bi da za 90 sati sleti u Španiju ili Francusku. Solar Impulse 2 ima 4 motora na solarnu energiju i 4 baterije za akumuliranje i skladištenje energije. Po težini je kao porodični automobil i može da se podigne na visinu od 8.500 metara. Niko do sada nije realizovao let na solarnu energiju, tako da smo morali da stvorimo sve. Bilo je teških trenutaka, ali i lepih. Sada slavimo. U ekipi je i pilot borbenih aviona Andre Borsberg. Solar Impulse 2 deo je kampanje stvaranja tehnologije čiste energije, ali i nastavak programa započetog letom solarnog aviona iz Abu Dhabija u martu prošle godine preko Pacifika. Pre malo više od mesec dana razgovarali smo sa Vojislavom Bubišom Simićem, legendom zabavne i džez muzike, čovekom koji je vršnjak džeza u Beogradu i koji danas diriguje sa istom energijom kao kada je počinjao. Pogledajmo ponovo ovaj razgovor. ...92 godine života, 70 godina muzičkog rada i 30 dirigovanja džez orkestrom Radio Televizije Beograd. Ovako brojke opisuju velikana srpske muzičke scene Vojislava Bubišu Simića. Maturirao je u drugoj muškoj gimnaziji, a po završetku Drugog svetskog rata i diplomirao dirigovanje na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Osnovao je džez orkestar Radio Televizije Beograd 1953. godine i njime dirigovao sve do 1985. Prvi je kompozitor u Srbiji koji uradio džez obrade tradicionalne narodne muzike, a dirigovao je i u mjuziklima u pozorištu na Terazijama. Ovaj pionir srpskog džeza pisao je i komponovao simfonijsku, horsku i dečju muziku. Objavljivao je i stručne članke o muzici, muzičke kritike, ali i putopisne reportaže. Dobitnik je više nagrada za životno delo. Još uvek piše i komponuje jer ga, kako voli da kaže,
entuzijazam ne napušta. Rekao sam vam da ste se inficirali džezom kao jako mladi. Je li to tajna vaše mladosti, večne mladosti i vitalnosti na kojoj vam ja neizmjerno zavidim? Mislim, jedna od tajni jeste muzika, sigurno, svakako. Mislim, baš džez muzika, da. Zašto? Pa to što je ta muzika koja stalno drži, znate, koja je, bata sam ja u studiju i završio i ovu akademiju, ali je moj taj san detinstva, taj džez, kad sam sasvim bio mali, kad se gledam prijata džez orkestre koji svirili po banjama ili po letolištima raznim, kako se je što da zamišljaju da ja imam neki orkestar. Onda posle okupacije sam imao da samo greška. Ja sam prvi džez orkestar u Beogradu, osnovan je 1946. Ne, nismo govorili sad o džez orkestru. Da, ni namo. Govorili smo o PGP-u, odnosno RTS-u. PGP-u je, samo jedan grešnjima, osnova je Mladen Gutiša 48. godine. Aha. I kad je Mladen Gutiša emigrirao 53. onda sam ja došao i prezo orkestar. I najduže ste ga vodili, da. Da. Znači nisam ja osnivač. Da, to ćemo da upamtimo i da popravimo taj podatak, ali da se vratim, znači, na ovaj... Prvo da se vratim na taj zdrav život. Znači, džez vam je dao tu neku energiju. Odnosno, vi ste vi dali džezu. Ne znam kako bi to rekao. Šta ste još radili? Pa, zajedno. Pa, bavio sam se raznim stvarima kao mali, zavite, ono sportista. Ne, govorim, šta vas udržava u tako dobroj formi? Pa, održava se zato što sam ja stalno nešto radim. Čitam, idem, izlazim, gledam televiziju, idem na razne korazi prijatelja, prijeme. Šetam, do svoje 70. godine vozio sam skije, bio sam planinar, ali ovi posljednji godine me održavaju ovi mladi ljudi s kojima radim. Eto, imao sam pre dve godine posljednji moj nastup sa ovim mladim orkestrom, koji su svi mnogo mlađi u Lucemi budu. To je bio na pravo mog 90. rođendana i 70 godina muzičkog, umetničkog rada, kako kažem. Da. I onda kad radim sa mlađima, to me održava sa onom nešto. Pišem sada, posljednjih godina pišem i ne samo aranžmane muzičke, ali pišem i knjige neke. Napisam 4 knjige svojih uspomena koje nisu nikakve autobiografije, nego su tako moje anegdotice, razne pričice, sjećanja na najviše na muziku, ali i na druge političke... Pošto ste, da, to me baš i hoću sad da pričam, ali prvo da vas pitam, rekli ste u banjama i na nekim tim mestima ste se prvi put sreli sa džezom. Se sjećate kad ste prvi put čuli? Prvi put sam sreo sa džezom u Beogradu, normalno, jeli, i u banjama, jer na banjama preko leda, u Beogradu preko zime. Pre rata su u Beogradu, džez nije nikad svirao na koncerte. Nisu džez muzičari koji su bili u Beogradu, svirali su samo na igrankama. Znači, svirali su onima koji igraju samo džez. To sam baš uposlao Kizija i pisao i objasnio. To su bili ljudi, uglavnom manji broj bio profesionalnih muzičara. Bili ljudi koji su imali svoje profesije, druge, ne znam, bili su studenti. Ali su volili da sviraju, da. Ali su volili da sviraju i bili su svi pasni. Svi su bili pismeni i obrazovani. Bilo putem privatnog obrazovanja, bilo putem nekog ličnog, mislim, neke škole ili prosto jednostavno rođenog talenta, kao što je bio, ne znam, Eduard Sađir ili druge muzičari. I tad ste prvi put, dakle, tad ste čuli džez i kako je to sad jedan put na vas? Tako, kad sam prvi put čuo džez, ja sam onda još išao sa mamom, kad je svirao čuveni orkestar Štule u Ratničkom domu, današnje dobu armije, da slušam. Tad sam onda bio 6 razne gimnazije, posle 7. U rat me zateko kao učenika. Jeste tada učili da svirate inače? A to je pre toga sam učio da sviram privato, klavir, i svirao sam gitaru kod čuvenog Mirka Markovića, to je bio čuven naš predratni čestitelj. I to je bila klasična muzika koju ste svirali pretpostavljeno? Klasična muzika, pretpostavljeno, svirao sam razno lakše stvari, Chopinove valcere, lakše sonate, Mozartove, poneku čak i Beethoven da se mogu, ali ne dobro. Ali i onda čujete džez i... I onda čujem džez i onda smo osnovali džez za orkestar kod nas u gimnaziju, u drugoj muškoj gimnaziji. Ja sam učio, to sam maturirao u drugoj muškoj gimnaziji. I to smo osnovali džez tako od ljudi, svi ljudi koji su imali jedno amatersko obrazovanje. Da, to smo bili svi amateri. I onda smo svirali po samim gimnazijskim igrankama. Svirali gitaru u tom orkestru? Ja sam gitaru svirao prvo u tom orkestru. Kasnije sam posle počeo svirati klavir, posle rata. I posljednjem je
izini prvi javni nastup, gde sam dobio novac, 50 dinara pre rata, u februaru 1941. godine. Svirao sam gitaru na izboru Mis Čukarice sa svojim kvartetom. Druge muške gimnazije imaju mi sliku tu. Sačuvano tad iz tog doba. Ali to tad nije bilo nešto strašno svirati džez? To je bilo normalno, jeste tad pevali ste... Ne, pa onda, znate, onda se teško razlikao džez od zabavne muzike, od šlagera, od svega. Bilo su nekih vrsti preko filmova, smo bili preko ploča. Tako da tu neki čisti džez nije bio, baš čisti džez. Kod nas svirke, ali na sviranjima, na tim igrankama su ti mali orkestri u Beogradu koji su bili po salama, da napravim neke sale po, danas da je kolo srpskih sestara u Resavskoj, pa Cveti Zuzorić, pa Oficirskom domu starom, jel, danas da je studijski dom, kulturni centar, da. Pa onda bilo je u Inženjerskom domu, gde je danas Takvud, to je bio do vreme Studio 5. Tu su bili igranke, pa su bile u Ratičkom domu, rekao sam, gde je upravo ta sala. Bili su u Invalidskom domu, preko puta Želješke stanice. Da. I to, tamo beše Subnar ili šta je sad tamo? Da je samo Partizan bioskop. A recite mi, dakle, i tad ste pevali na engleskom, to je bilo skroz normalno? Ne, to je bilo ovo što bi to bilo pre rata. Da. Ne, ja pitam to, znači pre rata je to bilo... Se pevalo na engleskom sve. I onda dođe rat, 45-a, i vi posle oslobođenja poželite da nastavite da svirate džez. Da, posle dođe rat, za vreme rata dođu Nemci, znamo, imali su svoju muziku, svoje orkestre. Tu niste mogli da svirate? Svirao sam. Da. Svirao sam tu pred kraj 1944. godine, onda sam svirao sa Manim Sastajevom neku muziku zilu bez najave, a imao sam jednu legitimaciju gde je pisao da sam as muziker bešeftik. To me spaslo da me... Kad je bila mobilizacija Nedićeva i Jotićeva 1944. godine, u leto posle bombardovanja, sa tom sam se spasao, to koje sam iscepao. Skoro kao Balkan Ekspres. Kad su partizani došli, iscepao sam to, razgovo se odmah. Da, i onda kad su partizani, to je kad je došla nova vlast, šta je bilo? Vi niste mogli da svirate tako lako ili kako? Bio je jedan vrlo period težak, to je od oktobra 1944. kada je Beograd oslobođen, do kraja rata. Tada u Beogradu nije bilo nikakvi ni zabavni, ni džeza, ništa. Rat je trajao, jel? Bili su čak i neke vrlo represije novih vlasnika prema mnogim ljudima. I bilo je stanje tako vrlo, vrlo ozbiljno i... do kraja rata. Kad se završi rata, onda je našla neka užasna euforija svega. Onda su počne igranke, onda smo svirali ove američke stvari na engleskom jeziku, odmah posle oslobođenja. I? Dakle, 45. Svuda po svim krajima Beograda, po kafanama, po kafanskim baštama, pa po gimnazijskim baštama, pa svuda smo svirali džez. Bilo nas je malo koji smo znali džez. E smo neki od nas za vreme okupacije svirali džez amaterski, ja sam tako malo sa Vanim Sastajevom, a neki su svirali u nemačkom tom orkestru koji je vodio Friedrich Mayer, koji je bio pravi džez orkestar. Znači, bilo i dobri muzičar, pa smo zajedno svirali, da vam nabrojim neke, znam, ili u Geniće pokojnog Bačka, pa Spasu Milutinovića, Milana Kotlića, Lazara Kalevića, Mileta Todorovića, Voju Milanovića, prvog džez pevača sa Vojnom Popovićem. Dakle, bilo je za vreme okupacije, bilo je na radio Beogradu neki tako pokušaj manjih sviranja i... To je sve uživo, naravno. Sve uživo, da, bili, ali na našem jeziku se pevale naše domaće kompozicije, ne na nemačkom. I dobro, šta se dogodilo kad je džez postao muzika koja kvari omladinu? Kad je odmah posle oslobođenja, džez je svačin tako interesantna jedna stvar. Baš ste pomenuli bioskop Aval, odnosno Zanatski dom, odnosno današnju radiostanicu, jel? Da. 1944. godine, kad je došao, nas je oslobodio Crvena armija, Treći ukrajinski front, maršala Anton Bugina i partizani, jer zajedno. I onda kad su ušli u Beograd, sa sobom su, ja sam se, mene, zato koja sam bio na ničoj zemlji, od 15. kad je veći deo Beograda oslobođen, do 20. ja sam se nalazio u Kolačevoj, odnosno u ovoj ulici, ne Kolačevoj, nego u dosta Dedejevoj ulici, preko puta pozorišta. Tu su se bili Nemci, taj trg je ceo bio zauzet. Tu su bile borbe do 20. ujutru, kad se na kraju ceo Beograd oslobodio. Kad su počeli Nemce beže dalje preko Save. Prema Sremu, da. To je bio taj... I rekli ste, došli su Ukrajinci, to je došla je Crvena armija. To je interesantno bilo. Crvena armija donela sa sobom neke
razne filmove. Između stalo doneli su film Sam Valley Serenade, Glenn Miller, Serenada u dolini sunca i prikazali su ovde kod nas u Zaradskom domu bioskop Avala. To je današnji Radio Beograd. Radio Beograd, gde je danas Studio 6. Ali on se ulazilo iz ulice Lole Riba, danas je Svetogorska, jel? Imati danas onaj seki vlancima, zarđeni zatvoren ulaz. Tu se ulazilo, sada je onaj, gde sedimo mi, gde Jazz Orkestar sedi, to je bio kao check foyer. Sala ova, Studio 6 je bila bioskopska sala i na onoj strani tamo gde je tehnika sada, to je bilo platno. A gore gde je Nototeka, tu je bila kabina operatera. I oni su doneli taj film koji je bio titlovan na ruskom, a na engleskom je pevan. Mislim, pevan. I to ste naravno gledali su uživanje. To sam gledao po polku. Sad mi recite, je bilo teže vama posle, znači u to vreme ili rockerima 60-ih kad su se pojavili? Ko je bio više? Teže nama, mnogo bilo. Znači, rockeri su donosili, tada je već to bilo potpuno drugo vreme. Nama je bilo teže, mi smo donosili neku muziku koja je, mislim, pogrešno shvaćena kao neka muzika koja je neprijateljska reakcija novoj državi, naime koja donosi jedan novi sistem življenja, dolazi, jel? I onda su bili interesanti u partizanskim filmima. Ja sam svirao i u partizanskim filmima, prvim, Besmrta mladosti, Barba Žvan i sve. Uzimili smo naš džeziste da sviramo u onim najstaršim scenama gde su i domaći izdajnici, četnici, Nemci i prostitutke. Da bi poslali poruku da je to muzika tog sveta. Tog sveta za me okupacija bila. Da li je tačno da ste Josipu Brozu, da ste Josipa Broza Tita pitali zašto vi ne volite džez? Jeste, tačno je bila. To je bilo 59. godine, ja sam onda već bio dirigent orkestra i Bogdan Babić koji je vodio veliki ovaj hor, Branko Krasmanović, on je, i ja smo zajedno najprije jedan koncert u studiju radija koji se nazivao na sajmištu onda. I u studiju radija na sajmištu smo, mi su pevači iz cele Jugoslavije, svi pevači, imao jedan kao simfonijski džez orkestar, bio je primjer Budački orkestar moj, Budački orkestar koji je vodio Ilija Genić i zajedno smo i hor Branka Krvži i bili su svi pevači iz, ja znam, Majde Sepe pa do Magelonske pevača. Razni su pratili. I onda se, kad se završilo sve to, mi smo tamo tebi da skinemo smokinge, došao je jedan oficir, vjerojatno iz garde, i kaže, vi ste pozvali, kaže, kod predsednika na prijem, kaže meni i Bogdanu Babiću. Kaže, nemojte da se skidate, nego tako, kako smo bili u smokinzima ostali. Mi kažemo, dobro. I dođemo gore, bio jedan tako velika sala, to je baš na sajmištu, ne znam, tako da dugačka je bila sala. I Tito je stojao onako s uvijek stojao jednom rukom u džepu i sa muštom kako puši. I kaže meni Bogdanu Babiću, kaže, priđite, kaže, čestite te, posle taj dan slavio, da je bio 25. maj, slavio se kao rođendan Tito, to u stvari nije bio, kažu, njegov rođendan. Kaže mu, čestite mu rođendan, druže vaša, a on je nama rekao, hvala na koncertu, čestite, tam bio je lep koncert, tako. I ne znam šta je meni bio, on je bio tako okružen raznim ljudima, svi su bili oko njega, sam se sad danas čudim sebi, a pošto on tako delo potpuno otvoreno, i interesantna stvar, ja kažem, moj otac je brzo komuniste strašno, pa ga to nerviralo, ja sam mu rekao, on je među onim svim ljudima koji je srednjeg rasta Tito, bi su ljudi veći od njega i lepši i mlađi, ali delo nekako, on je bio, imao neko kraljevsko držanje. Ja mu pričam i kažem, da smem nešto da vas pitam, sad to sam bio, ne, pitanje bio ga, a on meni kaže, smeš. Ja kažem, rekao, da li je tačno da vi ne volite džez? Dakle, to je bilo moje pitanje. Da li je tačno da vi ne volite džez? On kaže, nije tačno, kaže, ja ne volim, kaže, ja volim džez. Pa onda kaže, onda on smesu, kaže, stvar, sad sam skoro, kaže, bio u Sudanu, pa sam slušao pravi izvorni džez, kaže. Znam se, oni misli na druge stvari. Kaže, Amerikanci su mnoge stvari, kaže, posle toga, kaže, komercijalizovali, kaže, pokvarili izvorni džez. To je on rekao u stvari, jel? Već tim, kad je on donao rečenicu, da je on rekao meni da nije tačno da on ne voli džez, to znači u prenosu smislu da voli džez, taj, posle toga se pisalo po novinama i tako. Imam i sad čuo... Tito voli džez. Da, Tito voli džez. Da. E sad, vi ste, naravno, osim Tito, upoznali ste mnoge džez legende, o kojima ste verovatno prvo puno slušali, pa ste ih slušali, pa ste ih onda sreli.
Ko je ovako za vas bio najimpresivniji? Pa ja sam imao priliku i Beograd. Ja da slušao najveće interesacije, možda čak više nego zapade zemlje neke. Najveće džez muzičare u periodu od 54. kad su prvi počeli da dolaze, pa negde do 70. najveće svetske muzičare. Samo to znači da je politika generalno prihvatila džez kao zvaničnu muziku ne, koja se... Ne, apsolutno ne prihvatila džez muziku i bilo je tu. Slušali smo, na primjer, 56. Dizzy Gillespie, to je bio Big Band veliki koji je došao preko State Departmenta na jednu tureju oko sveta. Pa posle toga smo slušali i Glenn Millera. Glenn Miller je već umro nego vodio Terry McGilly, pa smo slušali Quincy Jonesa, pa smo slušali Count Basie, pa smo slušali Duke Ellingtona, pa Modern Jazz Quartet, pa Ella Fitzgerald, pa Caru Von, pa ne bi dakle... I sa svima njima ste pričali, družili si, se? Ja sam bio predsjednik udruženja jazz muzičara onda. Mi smo osnovali 53. udruženja jazz muzičara. I prvi predsjednik je bio Milan Pavlović, otac onog čuvenog Mileta Pavlovića Trubača, koji je bio prvi donu u Srbiju 27. godine. I od desna je saksofon. Dakle, on je neki, da kažem, začetnik džeza. On. I onda smo sve te ljude slušali, ja sam ih normalno dočekivao, bio nečuveni doček na aerodromu. Mi smo Duke Ellingtona dočekali na aerodromu, naš big band, i osvirali smo mu na pamet Take the Train, to je njegova uvodna numera koja je bila. I onda on kao malo dirigovao orkestra i pozdravio se sa svakim članom orkestra, tako da je bilo jako lepo. Posle toga su pisali o svemu tome, čak i u Americi, ja sam posle bio neko bude u Americi, moja inače mlađa čerka i iz Uluka žive u Americi. Kad sam se rastao sa Duke Ellingtonom narodom, on mi je napisao mnogo sreće tu airport orkestra. On je mislio smo mi aerodromski orkestra. Da, i verovatno mislio kakav vam je tek jazz orkestra kad ovi na aerodromu sviraju. Kad ovi aerodromski tako sviraju dobro. Da. Da. I s kim ste se još posebno družili od tih ljudi? Pa mislim, evo, svi su ti ljudi i kasnije, posto kad sa nama, obično ono vreme je bio tako red, sada više i ne, toliko su, ima mnogo programa, pravili smo tako zvani jam session. Posle koncerta. Posle koncerta, sad, baš sa ovim Ellingtonovim ljudima, sa Bezije ljudima, sa Quincy Jonesom, sa Ellen Fitzgerald. Jeste bili u nivou da možete lepo da svirate jedno s drugim? Pa, razumeš, ogromna razlika je bila, jer, ali pogotovo smeri se kad svidi naše instrumente. Nafta, ono je naš čuveni bubir, Nafta, ali je da ono neki instrument, ono koji je mečkari, ono sviri, znate, na... Da. Kao dajde. Da, nije baš neko neki buba je tako strašno. Pa su oni u jednom drugom pokazili bubi, onda smo vidio naše saksone koji su bili lepljeni sa lebom, one rupe. Da. Trupe sve izubijene i tako, pa se čudi i smelali su svirali zajedno sa nama. Da, ali vi imate dosta, kako bih rekao, tvrd ukus kada je džez u pitanju. Volite swing, ne volite, ili da li volite cool jazz, Milesa Davisa, Cheta Bakera i ostalo koji su takođe dolazili? Ja sve znam, ja sve znam i sve pratim, ali moje onaj plavo uživanje za mene, to je onaj džez od, na primer, 50. godina pa negde do 80. Znači, swing i moderni bebop swing, jel? Sad, ove moderne, gde naprijed free jazz i ove nastavične ne voli, pogotovo ove takozvane fusion, ove razne ovi jazzisti koji dolaze, koji sviraju neku kombinaciju ozbiljne muzike i zabavne i ali klesmera. Ali vam se bar nešto tu dopade kad slušate? Ali vam se bar nekad nešto dopade? Dopavi se ponekad nešto, da, ali inače tu muziku ne volim u njoj dužima, ali je prati prosto da ne znam. Neću dobro, da ne koliko znam. Ima swinga danas? Koliko se to danas svira? Pa ima danas swinga, zavisi big bandovi danas trebali, uglavnom sviraju swing kad su pravi big band, ali ima ih koji sviraju neku buddy box na muziku koja više ne liči ni na jazz uopšte. Ta muzika. Znate, danas se gleda da taj jazz da bude ili da bude neki performance. Ili je danas publici dosta da se nije slušao za nešto. Dakle, ili je performance neki sa nekim što se već neko da izvodi neke instrumente, električne, pušta radio i snimke gotove i tako dalje. I, ili, to, ili je stvarno neki opet sasvim modern, neka moderna muzika koja se mladima dopada, ja ne znam, ja to sa ovim mojih 92 godine sigurno ne mogu da ocenim. Meni se to ne dopada. Eto. Ali, a kako stoje stvari sa srpskom jazz tradicijom? I šta se sa njom deša? Kako se čuva? Srpska jazz tradicija
postoji misija da ona je vrlo jaka. Dakle, postoje još odmah posle rata, kad smo učili prvo, ne samo da sviramo, nego i da komponujemo. Prvi komponuje. I traji do dan do danas. Ovo je današnji jazz orkestar, Big Band radi, mene sjajan orkestar, ali imate pored njega mnogo manih sastava i imate što je glavno, imate u Srbiji, pa mislim skoro 20, sa Vojvodinom rečeno, skoro 20 jazz festivala. Sad tu se prođe svašta kroz taj jazz festival, ali sve do publika dođe. I to publika za Šapcu, da ne govorim u Beogradu, Šapcu, Kraljevu, u Nišu, u Kosovskoj Mitrovici, na primjer. Da, u Severnoj Mitrovici ima dosta jak jazz festival. I ne znam, drugim... Samo recite, ali ne moramo da se brinemo kakvi su jazz muzičari danas u Srbiji? Ne, sve više i više ima jazz ovih. Koji su ostali razni fanovi ili ljubitelji džeza, obožavaci te džez festivale i publika dolazi u ta mala mesta. I to je za mene važno da u Srbiju dolazi. Znate, Vojvodina je bila jedno više nivo od nas i tamo su imali više kontakta sa Zapadom i tamo su i dolazili, prvi su festivali bili tamo. Ali Srbija sad od njapod ima sve više i više festivala. I to mi daje neku takvu nadu. Da će... Jer sviraju i ono što ste vi pisali? Sviraju i ono, sviraju i svih, sve sviraju i moderno, sviraju i svih kako kad... E sad, rekli su mi da vas pitam da li imate džez cipele. Ima. Šta su džez cipele? Nisam džez cipele, to je bio kao vici jedan. Kad je nama radio negde 70 godina kupovao, uvijek sam je kupovao dele. Imali smo prvo smoking, onda smo imali obično dela, samo sve ista, jel? Pa smo onda, dobili smo radio nam kupi odelo, košulju, mašnu, čarape i cipele. I onda smo to kad odmah zvali džez cipele. Ja sam osio džez cipele neke smešne koje su polulakovane, onako kao iz onog vremena Charlestona. Dakle, moraju budu za scenu, mora malo se sija. Za scenu, da, polulakovane kapre, a poluobične. Pa smo na jedno vreme kad smo nastupili samo u smokinzima, a posle imali razna odela, ali nikad nisam u nekim mračnim bojama. Ovi sad mladi, ja ih grdim, nastupuju stalno u crnim odelima. Ja to, meni se to ne zapada. Mi smo moj orkestar. Dok se ja vodim, uvijek smo imali razna boja odela. Kao da se prvo osveže uopšte. U crnim odelima uvijek izgledate nekako suviše ozbiljni. Je li to ostvarenje sna džez muzičara da ima svoj orkestar? Kad govorimo o orkestru, mislim na big band, ne mislim na neki mali kombo ili već kako se to zove. Pa što ja mislim da ima svoj orkestar i za kombo, isto je to uživanje, mislim. Ali da ima svoj big band, to je najveće uživanje koje može neko doživjeti. I kako ste vi pobedili u sebi tu želju da vi svirate i da stojite pred orkestrom i da vodite? Da. Kako se ta bitka u vama vodi između muzičara i dirigenta? Pa poslije, onaj je moj stari orkestar koji je... bio stvarno sjajan orkestar koji se dugo vodi i koji smo... Mi smo imali prilike s tim starim orkestrom da, za razliku od ovih mlađih, da vidimo skoro ceo svet, proputili smo celu Evropu. I to je mnogo značilo radi prosto čvršćeg vezivanja drugarstva, razumevanja džeza, kontakta sa svetom raznim, sa istokom, sa zapadom, sa njihovim muzičarima. I to nas je tako strašno zbližilo. I to nam je mnogo značilo, to baš putovanje i nastupi pred publikom. I kako je to sad, taj muzičar koji želi da svira gitaru ili klavir i dirigent? Kako se ta bitka u vama vodi? Pa ne znam, ja nisam nikad bio tako dobar instrumentalista, bih mogao da sviram neki instrument, da su bili instrumentalisti. Tako da je bilo lakše da budete dirigent. Ali ja sam bio tako, to je moj najveći bio talent, s jedne strane, dirigentski, kako da kažem, diplomatski, da znam tačno kako da vodim orkestar, da znam kako s kim, da imam koji kontakt, nekom nešto oprostim kad je pogrešio nekom. Kao trener. Da, da. I sad samo mi recite za kraj, kad vam je sledeći koncert? Ne znam, pa ako me oni pozovu, ako budem živ, da ne. Pa dobro, to ovo drugo ne sumnjam, da ćete biti, pošto vam, ono, zadivim sa vašom. Ne znam, imao sam koncert za 90 godina života i 70 godina rada. Ne znam, sad... Ja bi još uvijek mogao da budem, razume se, ne ceo koncert da vodim, jer mi je to zamorno, ali tu su mlade mi pomoglo. A posljednjem koncertu mi je pomogao Ivan Ilić, koji je sadašnji dirigent i koji je stvarno sjajan muzičar jedan. I koja vam je omiljena jazz pesma? Pa moji su sve stare, ove šlagere, ne znam. Ono recite jedno onako, da sa tim završimo. Stardust, na primjer, da kažem, molim, stare šlagere, tako. Da. Vojislav Simić, Bubiša, po nadimku. Nadimak ste rekli dobili od najranijeg detinjstva. Detinjka se mi vaša, da. Vojislav Simić bio je gost današnje emisije Tako stoje stvari. Dakle, legendarni džez dirigent i legendarni vođa
Big Benda Radio Televizije Srbije, Radio Televizije Beograd tada, je li tako? 32 godine sam. 32 godine, hvala vam i vidimo se na sledećem jubileju, odnosno na sledećem koncertu. Da, hvala, kome se takođe... će biti, da. U današnjim e-stvarima predstavljamo vam programčić koji olakšava spuštanje aplikacija na mobilni telefon za sve one koji su nezadovoljni brzinom ili radom onog fabričkog. Svako kome je potreban malo napredniji download menadžer za Android operativni sistem, morat će potražiti alternativu ukoliko nije zadovoljan sa osnovnim koji dolazi uz uređaj. Jedan od najmoćnijih download menadžera za Android operativni sistem je Advanced Download Manager. Poseduje sve što se od takve aplikacije očekuje, kao i dosta dodatnih mogućnosti. Moguće je preuzimati do 3 datoteke istovremeno i to uz ubrzanje za 2G, 3G i 4G mreže, zatim omogućavanje downloada isključivo preko Wi-Fi-a. Takođe, omogućeno je i biranje foldera u koji će se smještati podaci, a tu je i podrška za fajlove veće od 2 GB. Program automatski nastavlja download ukoliko je prekinut, a tu je i deo specijalizovan za preuzimanje videozapisa i audiozapisa, start downloada, preuzimanjem lika iz clipboarda i još mnogo toga. Osnovna verzija je besplatna, ali prikazuje reklame koje se kupovinom, odnosno prelaskom na pro verziju, ukidaju. Toliko u prvom satu, evo šta gledamo u drugom. Kako pričaju kruševački papagaji? Zašto su nam na njivi neophodni kompjuteri? Podsećamo se i fokus grupe o tome kako deci objasniti zašto se teroristi pozivaju na religiju. Za papagaje obično mislimo da dolaze iz Afrike ili Južne Amerike, svakako iz nekog veoma toplog kraja i tamošnje prašume. Međutim, sva je šansa da vaš papagaj, ako ga imate, dolazi iz Kruševca. Kako je to moguće i šta o tome kažu sami papagaji, pitam Goranu Mladenović. Jedna od najvećih odgajivačnica papagaja je nekoliko kilometara od grada u selu Velika Kruševica. Stravkovići su u početku kupovali i gajili papagaje iz hobija, to je godinama preraslo u dobar porodični biznis koji donosi prihode. Trenutno na 40 ari placa imaju oko 300 primeraka, a posebni su po tome što su ukrštanjem dobili potpuno novu vrstu papagaja. Sa puno ljubavi i pažnje već dve decenije ovako ručno Slađana svakodnevno hrani svoje pernate ljubimce. O ovim nimfama koje su izašle iz gnezda pre nekoliko dana brine 24 sata. Ptice se ručno hrane da bi bile mirne. One se vežu za čoveka kao beba za roditelje. Brzo može da progovore, dolaze da se maze. Ova odgajivačnica danas ima 20 vrsta papagaja. Od oko 300 ptica dominiraju roze kolinsi, pevajući papagaji Aleksandri i dva para australijskih hedela. Ovde je oaza mira, zadovoljstvo, opuštanje od gradske buke i vreve, uživancija, a mnogo treba rada, truda, mnogo energije i mnogo volje da se napravi sve ovako i da bude lepo i čisto. Da bi bilo ovako lepo i čisto, angažovana je cela šestočlana porodica Zdravković, tri generacije. Naravno da planiram da to nastavim jer pre svega roditelji su tu uložili dosta truda i rada da sve to stvore i red bi bilo da to neko i nastavi jer neko bi to krenuo od nule kao moji roditelji, ja već imam nešto gde bi mogao da nastavim. Čisto tu smo opušteni, on je to sve malo i podigo ove sadnice, zasadio to da napravi neki ambijent što bolji, da to izgleda prilagođeno tome, pticama. Ja sam mu čak predlagao da tu
ovo nekako skrešemo pa da postavimo mrežu jednu, pa da to bude pušteno tu kao tamo u Amazoniji. Miroslav, koji dnevno sa pticama provede više od 8 sati, počeo je da istražuje. Najpre je ukrštanjem dobio tigrice sa retko viđenom kobalt plavom bojom, a nedavno je uspeo da upari i različite vrste papagaja. Mužjak je bio rubin, ženka opalin, pa sam dobio pevajuće gde dominira crvena boja na toj ptici. I onda sam tog mužjaka ukrstio sa rubino rozelom. I dobio sam bastrade, što ne verujem da je neko uspeo da uradi do sada. Za ishranu ptica porodica Zraković pripremi dnevno oko 10 kg hrane. Papagaji u Velikoj Kruševici najviše vole sezonsko povrće, a trešnje su im poslastica. Zrakovići planiraju da prošire svoju odgajivačnicu. U planu je kupovina Žakoa i Are. Na dobrom su putu da ostvare svoj san i naprave veliki ptiči zoološki vrt. A Kruševljani se ne bave samo uzgojem, već i zaštitom i proučavanjem ptica i njihovih staništa. Udruženje Zlatno Peru, u čim se prostorijama sada nalazimo, skrenulo je prošlog vikenda pažnju organizovanjem državnog šampionata u pesmi Štiglića i Bastarda. Sa nama je predsednik udruženja Miroslav Stojanović. Pa kako vaše udruženje eto, radi da bi zaštitilo ptice i njihovo stanište? Kao što su vaši gledalci prošle nedelje mogli da vide takmičenje, odnosno državni šampionat u pesmi ovih ptica, mi smo se borili da taj legalan uzgoj može da doprinese tako nečemu i da tako jedna manifestacija doprinese zaštiti ptica, jer legalan odgoj štiti takođe ptice u prirodi. Ali se sada borimo da ta takmičenja ne budu poslednji bastion te pesme, već da ta pesma može da se čuje u prirodi. U prirodi se trenutno održava ne državni, ne balkanski, već životno takmičenje tih ptica, koje će naravno dobiti nagradu takođe kao i na takmičenju. Najbolji pevači dobit će najbolje ženke, ostavit će sa sobom najbolje potomke. Da bi o tome uspjeli, mi se trudimo da ih zaštitimo i njihovo stanište, kao i sve te rad. I mi na takmičenju imamo svoja pravila bez uznemiravanja, tako molimo i trudimo se da niko ne uznemirava ni ptice u prirodi. Da bi sve to postigli, udruženje je oformilo jednu posebnu jedinicu pri udruženju, a to je Avi Patrola. I u saradnji sa Srpskom ornitološkom federacijom ovakve uniforme, kao što vidite ovde, vidjet će, nadam se, što manji broj ljudi, a u stvari vidjet će ih oni krivolovci i oni ljudi koji izlovljavaju te ptice iz prirode. Ovakvi ljudi će se potruditi da toga što manje bude, a u jednom trenutku više i ne bude. Znate, svaka ptica, dugujemo to svom naraštaju da mogu i u prirodi čuti tako nešto, a ne samo na takmičenjima iz veštačkog odgoja, jer Srbija je toliko bogata pticama da je greh bi bio slušati ih samo u zatvorenom prostoru. Omogućimo im i pomozimo im da u prirodi budu što više i da pevaju što lepše. Hvala vam puno. Evo, mi ćemo se potruditi da ispratimo deo akcija ornitologa i ljubitelja ptica. Iz Kruševca se ovog puta odjavljujemo uz ptiči i cvrkut. Hvala, Gorane. Gorana, hvala. Mi ostajemo u sličnoj temi. Ministarstvo poljoprivrede i životne sredine u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Srbiji pokrenulo je projekat razvoja informacionog sistema koji bi trebalo da omogući bolju kontrolu hrane od njenog nastanka pa do dolaska na trpezu. Kako će kompjuter da nam popravi kvalitet hrane, posebno njenu bezbednost? O tome razgovaram sa Budimirom Plavšićem, načelnikom odeljenja Uprave za veterinu u Ministarstvu poljoprivrede i životne sredine. Hvala vam što ste došli. U tako stoje stvari i pretpostavljam da i ovi papagaji negde spadaju pod upravu za veterinu. Jeste. Hvala na pozivu i drago mi da pričamo o ovoj temi. Može li se orati danas bez kompjutera? Ili, da kažem drugačije, može li to da bude efikasno? Može se orati bez kompjutera, to je potpuno prirodno. Međutim, ne može se efikasno upravljati sistemom proizvodnje hrane, koji upravo počinje oranje. To jeste poenta izgleda sistema koji mi pokušamo da napravimo, odnosno da modernizujemo. Proizvodnja hrane od same njive gde se vrši obrada zemljišta, kasnije sijenje i tako dalje, obrada primarnih sirovina i do proizvodnje hrane, gotove hrane za ljude, je jedan kompleksan proces u kome učestvuje veliki broj aktera
i gde postoji veliki broj tačaka koje su rizične. Nose hazarde, rizike za zdravlje ljudi, zdravlje životinje, zdravlje životne sredine i ljudi ne mogu tim informacijama da upravljaju bez pomoći moćnih sistema. Recimo, dajte nam primer neke hazardne tačke. Šta po tim podrazumevate? Hazardna tačka može biti, recimo, kontaminacija kukuruza nekim kontaminentom. To može biti aflatoksin koji kasnije može doći kroz ishranu životinja i do mleka. Sećamo se krize koju smo imali 2013. To može biti salmonela u jajima. Upravo sistem nama pomaže ne samo da upravljamo kompletnim procesom, već da upravljamo informacije, odnosno da upravljamo znanjima. Jer proizvodnja u Srbiji hrane životinjskog porekla ili biljnog porekla je kompleksna. Imamo veliki broj proizvođača primarnih, veoma razvijenu industriju, ali puno tih tačaka treba obraditi i razumeti i gde god utvrdimo neki hazard, neki rizik, neki kontaminant biljnog, odnosno biološki ili hemijskog porekla ili fizičkog, nama sistem pomaže da nadležne inspekcije, fitosanitarne inspekcije, poljoprivredne inspekcije, veterinarske inspekcije, u ovom konkretnom slučaju, mogu da reaguju, da taj hazard iskontrolišu, da se zaustavi proces distribucije takve hrane i da se vratimo u korak nazad, da se otklone rizici u proizvodnji hrane. Kako to radite, odnosno kako ćete raditi kada budete unapredili sistem? Sistem sada postoji. Mi imamo nekih 30-ak softverskih aplikacija koje rade nezavisno. Recimo, sistem za obeležavanje životinja, sistem za ispitivanje hrane u laboratorijima, ispitivanje životinja na neke zarazne bolesti i to funkcioniše jako dobro. Ono što ne funkcioniše jeste da nije u potpunosti razvijen za čitavu poljoprivredu. I ono što nije savršeno jeste upravljanje tim informacijama i znanjima. Evropska unija imala razumevanje za napredak koji smo postigli u tom smislu i za namere da to unapredimo. Odobrali su projekat i mi smo u februaru krenuli sa realizacijom ovog projekta. Šta hoćemo da postignemo? Sve registre koji su od značaja, dakle, proizvodnje primarne hrane, proizvodnje životinja, biljaka i tako dalje, dalje klanice, prerađivačka industrija, distributeri i tako dalje, mi ćemo najprije imati u svom popisu, a kasnije kroz stalni inspekcijski nadzor mi ćemo da utvrdimo u kakvom su oni stanju, kakav je rizik od tih objekata. I one objekte koji su u dobrom stanju, gde su rizici minimalni, rizici uvijek postoje, naš sistem će prepoznati kao napredne i naravno tu će biti administrativne teškoće koje imaju mnogo manje i njihova proizvodnja efikasnija. Njih nećemo često kontrolisati. Sa druge strane, one koji su rizični, koji se u toj skali rizika visoko kotiraju, gde stalno postoje problemi, da li je to u pitanju salmonela ili nešto drugo, dakle gde nema dobar sistem kvaliteta proizvodnje, onda ćemo njih češće kontrolisati i naravno te informacije ćemo kroz sistem brzog upozoravanja distribuirati i uvek potrošač će biti zaštićen ili će se brzo sprovesti odgovarajuće korektivne mere u proizvodnji ili distribuciji hrane. Šta to znači? Mogu li ja, kada kupujem meso, da znam, ako bih to poželeo, da tačno znam odakle je meso stiglo i šta je sve u tom mesu bilo tokom njegove proizvodnje? Da, to je poenta. Da mi kao potrošači, vi u ovom konkretnom slučaju, možete da proverite. Jednostavno, svaki komad mesa ima svoje poreklo. Mi tačno znamo i sada odakle on potiče. Ne samo da ćete znati kakav je odakle poteklo to meso, sa koje farme, sa kog gazdinstva, već ćemo imati i informacije o profilu te farme. Svaka životinja mora biti obeležena, što je već u sistemu. Njihovo kretanje pratimo, što je takođe u sistemu. Znamo čime ih hrane. Znamo čime se hrane, što nije baš u potpunosti u sistemu, zato što se to ne evidentira kroz sistem. To hoćemo da uradimo. I mi znamo zdravstveni status tih životinja. Znamo od najvažnijih bolesti da li boluju, kakva je istorija te farme i tako dalje. Tako da i sada mi imamo farme visokog tog profila. Decenijama nema ključnih bolesti. To ne znači da nema svih bolesti, naravno, kao i kod ljudi. Ali da li je moguće da vi, ukoliko utvrdite da se pojavio negde neki problem, da eliminišete upravo to meso ili već šta god je u pitanju iz daljeg ovog procesa? Znači da kažete, da ja budem kao potrošač zaštićen, da znam da možete da sklonite ono što ne valja. Dotakli ste suštinu pitanja. Mi naše farme nadziramo i oni su postali veterinarskim nadzorom. Znamo kakvo zdravlje tih životinja, konkretne životinje koje imaju tačno svoj jedinstven broj, odnosno ušnu markicu. Samo zdrave životinje mogu otići u klanici. U klanici se vrši pregled pre klanja zdrave životinje, to radi ovlašćeni veterinar, veterinarski inspektor, i vrši se pregled trupova nakon klanja, gde se mogu vidjeti određeni indikatori bolesti. Samo tako meso kontrolisano može ići u promet. I vi ste zaštićeni kao i svi. Nama sistem omogućava da te sve informacije sažmemo na jedno određeno mesto, da one budu dostupne i da mi možemo s jedne strane da upravimo problemima, a sa druge strane da postignemo status. To znači, ako tražim, mogu da tačno znam odakle je poreklo mesa i da
proverim glasine da neko meso dolazi zamrznuto iz ko zna odakle i prerađuje se ovde i slično. Upravo to. Informacije postoje i vi ćete moći kroz ovaj sistem da dobijete tu informaciju, uključujući da li je to domaća proizvodnja, ono što je za nas najbolje, najpoželjnije, ili je to uvoz, ali kada je uvoz, to takođe mora da prati set podataka koje ćemo imati na spolu. Ko je dužan da unosi podatke u sistem? Mi smo već to podelili, zavisi od odgovornosti. Podatke o farmi i o životinjama unose veterinari ovlašćeni i ministarstvo s njima ima sklopljene ugovore i te podatke unose. U svim ostalim segmentima mi imamo podeljene odgovornosti. Recimo, veterinarski inspektor ili fitosanitarni inspektor, kada vrši kontrolu, on sad vodi evidenciju o tome i on ima svoje fajlove. Ali ćemo mi sada dati prvo njemu mogućnost da kroz sistem priđe i vidi konkretan objekat. Šta je to? To je neka vrsta mobilnog telefona, malo neobično. Ovo je mobilni kompjuter. On ima pristup bazi, centralnoj bazi i veterinarski inspektor će ući i vidjeti koji objekat kontroliše. Takođe, proverit će informaciju o kojima vi govorite. Zašto vam je potreban takav uređaj, recimo neobičan mobilni telefon, koji je dovoljno moćan da može da obradi verovatno iste podatke? Mobilni telefon se takođe koristi ili tableti. Mi ih imamo, Evropska unija je dodelila određeni broj komada. Ono što je kod ovog bitno jeste da su oni robustni i da mogu ući na svako mesto i u farmu i u klanicu na minus 20. Dobro, ali razmišljate o tom unapređenju, da ne morate, pretpostavljam da ovi uređaji koštaju skuplje, a običan mobilni telefon košta koliko košta svakog, ima dovoljna jedna kompjuter, jedna aplikacija koja zamenjuje, pojeftinjuje ceo proces. Upravo to. Radit će se i mobilne aplikacije za Android ili neke druge operativne sisteme. Mi hoćemo sve informacije da stavimo na raspolaganje kako državnim službenicima, inspektorima, tako i građanima ili industriji. Mi hoćemo kroz ovaj sistem da pomognemo i građanima da dođu do informacija poput ovih koje ste vi rekli, ali ne samo tih, ali i industriji da što efikasnije radi. Sa druge strane, to je jedan od ciljeva, hoćemo da smanjimo administrativni pritisak, da smanjimo administraciju, ali da povećamo njenu efikasnost. Praktično, papiri više neće pratiti taj proces. Papir mora da postoji. Papir se ne može u potpunosti izbaciti. Ono što mi hoćemo da smanjimo broj tih papira, da smanjimo i opterećenje u smislu ekologije, ali i u smislu arhiviranja svega toga, ali će ovaj uređaj i sistem i taj deo umanjiti. Unaprediti efikasnost, ali smanjiti troškove. Uvek imam problem kad mi kažu da papir mora da postoji, osim ako vam ne treba neki backup negde, ali ne vidim neki razlog. Ali kako ja da budem siguran da neko neće iskakovati ovaj vaš sistem, promeniti podatke u njemu i ubaciti ono što njemu odgovara i prodavati mi opet nezdravu hranu? Dobro ste pitali. Bezbednost sistema je jedan od poslednjih segmenta u kome se vodi računa i sada, pogotovo u sistemu koju upravo kreiramo i gradimo, i uradit ćemo sve što je moguće i što je dostupno u smislu tehnologija da podaci ostanu bezbedni i da se taj rizik upada u sistem smanji na najveću moguću meru. Odnosno najmanju moguću meru. Da se smanji, da, na najmanju moguću meru, odnosno da se isključi koliko god to moguće. I samo mi recite, kada će ovaj sistem biti u potpunosti zaokružen? Dakle, kada ćemo moći da kažemo da on zaista funkcioniše, da ja mogu vas da pitam i da budem siguran da podatak imate? Pa ako nećete da mi ga date ili ako ga krijete, to je sad već drugi problem. Da. Naš pristup je da ne krijemo podatke. I ono što imamo, to je već na raspolaganju. Nije dostupno na našim internet stranicama, ali dostupno. Ono što je dinamika projekta je sledeća. Mi sada smo završili akcioni plan. Konkretno smo popisali sve softverske aplikacije i registre. Ima ih preko 70 za ove tri službe. Poljoprivredna, veterinarska i fitosanitarna inspekcija. Do kraja leta ćemo raditi na dizajniranju tih softverskih aplikacija, a onda se radi na njihovoj izradi. Cilj projekta je, koji će se završiti u decembru 2017. da i pre toga bude u potpunosti primenjen, ali možemo reći da je kraj ovog projekta kraj sledeće godine, što je realno, dosta je, da kažem, potrebno biti efikasan u tom upravljanju projektom, ali mi smo sigurni da će to biti kako treba za sada funkcionišati besprekorno. Umeđu vremenu, sistemi koji su operativni, oni se unapređuju, rade se, neće biti odbačeni, unapredit ćemo ih, tako da se i u tom kontekstu gleda da budemo što efikasniji i što, da kažemo, odgovorniji. Dakle, do kraja sledeće godine imate zaokružen sistem? Do kraja godine cilj je da se ovaj projekat koji finansira Evropska unija u potpunosti, iz IPA sredstava IPA 2012... Ove godine, do kraja 2016. 2017. Do kraja sledeće godine, to sam dakle. To je cilj da se do tada završi. Reći ćemo da je to već kraj jeseni završnica, ostaje onih mesec dana da se uradi izveštaj i da se to istestira i da sistem budu potpuno primenjeni od tog momenta. I da ja takođe zaokružim, to bi značilo da ću tog trenutka moći da znam kad kupim šniclu ili kad kupim bilo šta suhomesnato, ukoliko želim, moći ću da znam da ispratim do same njive taj komad mesa koji sam kupio. To je ono što želimo da postignemo. Da. Gospodine Plamšiću, hvala vam što ste bili gost emisije Tako stoje stvari, da nam pojasnite
te promene u Ministarstvu poljoprivrede i životne sredine bio je ovo Budimir Plavšić, načelnik odeljenja Upravi za veterinu Ministarstva poljoprivrede i životne sredine. A mi nastavljamo priču o hrani i to onoj korisnoj za zdravlje. Smuti na engleskom znači nešto mekano, baršunasto, na srpskom nešto što se brzo sprema, a odnedavno se to ime koristi za kašaste sokove od voća i povrća koje se samelju pa prodaju kao sva popularna ulična hrana. Ukusni su i zdravi ili bi bar to tako trebalo da bude, a to nam pojašnjava Ivana Božević. Smuti ili kašasti sok. Oni koji ga piju opisuju ga kao zdravlje u čaši, osveženje čak i kao kompletan obrok. Slatki, slani, od voća, povrća, u hiljadu kombinacija. Na vama je da izaberete onu koja vam najviše odgovara ili da izmislite potpuno novu. Potreba vam je blender i samo nekoliko minuta za pripremu. Međutim, da li je ovaj napitak o kojem priča ceo Hollywood zaista eliksir zdravlja? Ne za opštu populaciju, ali moram da pravim izuzetak. Smuti je odličan kod ljudi kojima treba dodati kilograme ili podići imunitet, ali to su zaista ljudi posle opsešnih operacija creva, posle malignih bolesti. Stvarno nisu preporuka lekara, već preporuka interneta i ljudi koji se ne bave ishranom. Kombinacija što se smutija tiče, može da se kombinuje stvarno sve i svašta povrće sa različito povrće, različito voće. Međutim, pitanje je koliko je to dobro i koliko stvarno to treba upotrebljavati svakodnevno i u velikim količinama. U samo jedan obrok možete uneti dnevnu količinu vitamina, vlakana i drugih hranljivih sastojaka. Činjenica je da se sprema lako, ali ono što mnogi ne znaju jeste da ne smiju sve namirnice da se kombinuju. Što se tiče povrća, znači tu imamo različite enzime koji su dobri, ali to zavisi od organizma do organizma, jer nekima ti enzimi stvarno smetaju i dovode do gastrointestinalnih poremećaja. Mi samiljamo dijetna vlakna. Kad sameljemo iz povrća i voća dijetna vlakna, dobijemo čist sok. U jednoj čaši soka dobijemo pola kilograma povrća ili kilogram voća, a to je velika energija nepotrebna za čoveka koji je zdrav i koji ima zube, on treba da jede. Ova energetska bomba ne savjetuje se onima koji žele da smanje obim oko struka. U osnovi su banane i dodaje se ostalo voće, znači kivi, naranđa, limun, jagode i tako dalje. Međutim, jedna voćka daje samo jednu trećinu čaše ukoliko se vrši blendiranje. Međutim, cela čaša to su dve ili tri voćke, a ne preporučuje se naročito osobama koje imaju problem sa metabolizmom šećera i osobama koje su gojazne i osobama koje imaju povišene trigliceride. Iako smuti nije tradicionalni srpski obrok, praksa blendanja voća i povrća je sve popularnija i kod nas. Ali kao i za sve u životu, i sa ovim kašastim sokom budite umereni. Naše protezanje danas je namenjeno budućim gledaocima i njihovim mamama. Gde grešimo, šta je ispravno, šta je pogrešno kada su bebe u pitanju? U današnjoj rubrici protezanje družimo se sa Snežanom Milanović, diplomiranim fizioterapeutom. Pričamo o tome kako i na koji način treba držati bebu. Mnogi kada dobiju dete misle da manje više sve znaju, babi i dede nam kažu da je to sve prirodno i doće spontano, međutim postoji mnogo grešaka kada je ova tema u pitanju. Snežana, je li moguće da toliko grešimo kada su u pitanju neke stvari koje su tako prirodne? Pa, nažalost, jeste, a to je verovatno zato što sve manje i manje sebi verujemo, a sve više pitamo nekog drugog ili gledamo kako neko drugi radi. I evo, to se dešava i kada su bebe u pitanju. Šta je ono što ste vi primetili kao najveću grešku i kakva su uopšte vaše zapažanja? Pa, najveća greška je kada se beba koja još uvek nema tri puna meseca drži u vertikalnom položaju i to je, nažalost, česta slika koju ja vidim. To znači da često vidim da roditelji, na primjer, drže malu bebu ovako i onda je glava uvek nakrivljena na jednu stranu, beba je nagnuta dole, a to iz prostog razloga za bebu nemoguće znači da drži glavu ravno jer još uvek nema tu zrelost koju će imati kad napuni tri meseca. Šta za posledice može imati ovaj položaj? Pa, mislim, pre svega
evo, to je za bebu jako neugodno, a sa druge strane ona stiče jednu naviku koja u suštini je loša šema držanja i koja će kasnije sigurno da smeta u daljem razvoju. Kako bi trebalo držati bebu? A bebu koja još nema 3 meseca, znači od prvog dana pa dok ne napuni 3 meseca, držimo u kosom položaju, tako da je bebina glava u sredini, da su ruke i noge sa strane i da je otprilike to ova pozicija. Može nešto malo niže ako beba se sprema da zaspi, a ako je zainteresovana i gleda, samo prosto podignemo malo ruku i tako je omogućimo u stvari da posmatra ispred. I to je jedan položaj. Drugi položaj je kada okrećemo bebu licem na dole. Opet tu moramo da vodimo računa o tome da ruke budu ispred. Noge isto tako, znači samo savijemo jednu nogu. Ono što roditelji greše, to je ovo, znači oni drže ovako i tako blokiraju ovu ruku, pa onda imamo asimetričan položaj, ili neki roditelji to rade na ovaj način, pa onda ova druga ruka jednostavno nije ispred tela, odnosno bebe nema u šemi tela. I položaj za podrigivanje, koji treba da bude uspravan, ako ima potrebe, znači da beba podrigne, ali opet mora da se vodi računa o tome da obe ruke budu pozadi, odnosno to je jako sličan položaj ovim prethodnim. U suštini beba taj položaj spontano zauzima kada leži na leđima i u suštini radimo samo ono što beba već može sama da uradi. Nakon 3 meseca, da, kako onda da držimo i šta je to što bebi najviše prija? Sa 3 meseca ima kontrolu glave, znači može da je drži. Znači ona i pre toga može da drži glavu bočno, može naravno kad je u položaju na stomaku, ali sada je kontroliše, što je u stvari jedan stepen neurološkog sazrevanja. Tako da sada glava stoji u sredini, ruke su ispred tela i držimo samo ruku ovde ispod nogu. Opet, znači, nikako ne smemo da radimo ovo, znači da blokiramo. I tako koristimo naravno i ova prethodna tri i dodajemo sad ovaj položaj. I ovaj položaj kada beba želi da razgleda, znači tako da se onda šetamo sa njom, zaustavljamo se, ona posmatra, upoznaje tako prostor u kome se nalazi, formira slike i sve to radi sa glavom koja je u vertikali. A onda se 4 meseca uvodimo još jedan položaj, a to je ovaj. Znači, sada se uključuju ovi bočni mišići trupa, držimo nogu, znači, i opet imamo ovu istu poziciju da su ruke i noge ispred tela. U poslednje vreme aktuelna je ona marama, takođe već duže vreme aktuelan je onaj takozvani kengur. Kako je vaš stav o tome i koliko nam to koristi, a koliko šteti? Znači, bebu možemo stavimo u maramu odmah praktično od prvog dana rođenja i to je ova pozicija. To je ona koju ona inače zauzima još dok je u stomaku i zato je to moguće. Kad napuni 3 meseca, onda može da ide, to je isti položaj, samo je sada držimo ispred i držimo glavu u sredini. I tek nakon toga onda, znači od 4 meseca pa nadalje, možda položaj jeste. Kad počne da sedi, onda je to ovaj položaj, ovako, znači prema nama i to je u stvari i moment kada dete može i u kengur. Znači tek kad počne samostalno da sedi, a to je negde oko 9 meseci, onda može da ide u kengur i uvek treba da bude okrenuto ovako. Znači niste protivnik kengura? Ne, nisam. Mislim, nisam protivnik ničega, samo treba znati kada se šta koristi i na koji način. Snežana, hvala vam puno što ste odvojili vreme za druženje sa nama. Mi ćemo pričati još i o tome zašto je puženje važno i kako i na koji način da se deca pravilno usmere ka sportu i rekreaciji. Nadam se da smo odgovorili na vaša pitanja i da smo ovom rubrikom protezanje ispunili neke od vaših očekivanja. Posle terorističkih napada u Briselu u martu ove godine, pitali smo se kako deci objasniti zašto neko napada i ubija druge ljude pozivajući se na religiju. Gosti Fokus grupe bili su veroučitelji i nastavnici građanskog vaspitanja, pa vam ponovo puštamo tu Fokus grupu. Da li o terorizmu i terorističkim napadima razgovarate u društvu? Da, naravno, što na časovima sa profesorima i na drugim, a i u vanškolskim aktivnostima, oni koji to zanima i koji se više informišu i za takve stvari više pričaju o tome. Pa ne baš. Mislim, razgovaramo više sa prijateljima nego kod kuće, jer retko se i viđamo sa roditeljima, ali ovde dosta pričamo o tome. U društvu i u porodici da li na časovima slabo? U društvu ne, izbegavamo te teme generalno.
Jer iskreno nikom nije briga o tome. Relativno često, na građanskom pogotovo, ponekad se uplati u nekom drugom času, pričamo o tome. Ponekad razgovaramo kada se desi tako nešto. I onda, mislim, stvarno nas nekad potresu takve stvari. Da li misliš da je terorizam stvar religije ili politike? Ja bih rekao politike. Politike. Zašto? Pa, ne znam kako da kažem. Oba definitivno, ovo više religije. Definitivno jedno i drugo. Teroristi se vode to nekom izvornutom religijom koja nije ispravna, s druge strane politika, političari ne rade ništa da to spreče. Politika je sve to počela, ali mislim da je ipak religija. Dakle, dva veroučitelja, jedna profesorka građanskog vaspitanja, pričamo o onome između ostalog i što smo čuli ovde. Da li bi ovo moglo da bude presek i vaših učenika i onoga što oni misle? Komotno. Da. I ova ocena da je u pitanju podeljeno da li je politika, da li je religija? Po prilike da. Ono što deca znaju sa informacijama kojima raspolažu, tako to je šareno. Neki misle da su religijska osjećanja ljudi zloupotrebljeni, izmanipulisana, a neki smatraju da same religije prosto na izvestan način stvaraju gaje kod ljudi fundamentalne stavove, ekstremističke stavove. Govorite o svim religijama? Da, govorim neki generalno. Da. To je prilike stav mojih učenika. Jesu li oni zbunjeni kada ih slušate ovako? Ali imate takav utisak da nisu baš sigurni šta je, da nemaju baš jasnu sliku? Ja sam siguran da je ovde u pitanju politika. Jer islam je vera mira. Koren reči islam je u selamu. A selam je pozdrav kojim se muslimani u celom svetu pozdravljaju. A selam znači mir, sigurnost. Shodno svemu tome, ovde se radi u politici. I ja svojoj deci u tim starijim razredima svakodnevno objašnjavam. Ako hoćemo da znamo i da vidimo kakav ne treba i ne smije biti musliman, neka pogleda samo to što rade ovi ljudi koji sebe nazivaju islamskom državom. I to je najbolji primjer i pokazatelj našoj deci kakva ne trebaju biti i da to nije islam. Mi toga nemamo u islamu, mi toga nemamo u Koranu, mi toga nemamo u praksi, sunetu, riječi, delu Božeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, blagoslovljenog posljednjeg Božeg poslanika. Vidite o čemu se radi. Neki moj stav mišljenje da zapad i zapadna civilizacija, a tu mislim, eto, govorimo o politici, kao imam ili veroučitelj, zapad i zapadno društvo konstantno svoj narod drži u nekakvom strahu. Nekada je to bio strah od Sovjetskog saveza ili tog Varšavskog pakta. Logično je bilo da se rasturanjem Varšavskog pakta rasturi i Atlantski savez. Ne, oni su izabrali sebi novog neprijatelja. Bilo je tu pokušaj da to budu zemlje trećeg sveta ili Indija, Kina, međutim taj izbor je pao na islam. Ali da li je to objašnjenje, pošto ja bih sada se zaista bavimo učenicima. Jer to vaše objašnjenje suviše komplikovano za njih. Ako im krenete u svetu, njima treba objasniti nešto se dogodilo i koji je najbolji način da im se objasni, jer to odakle to? Odakle ta pojava? Ovdje govorimo o učenicama koji su učenici starijih razreda. Znate, ne bih da tu malu djecu od prvog, četvrtog razreda opterećujemo stvarima o kojima svakodnevno čuju, informisana su putem sredstava javnog informisanja. Znači, ovdje govorim o djeci od petog do osmog razreda i djeci u srednjoj školi, čije su interesovanje i tekako, pogotovo djeci. I koji su najosjetljiviji, recimo, na ove utje? Jel vi mislite da ova tema treba da se obradi na vašim časovima? Da. Samo ja, mislim, malo trčimo. Ja bih htjela prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali. I mislim da to govori o značaju izbornih predmeta u srednjoj školi. A znate da se skoro govorilo o eventualnom ukidanju građanskog vaspitanja i verske nastave. A kada se dogodi nešto traumatično, pozvani su nastavnici izbornih predmeta da to komentarišu i da odgovore da li mogu sa svojim đacima da govore o toj temi. Da, možemo da govorimo i govorimo, ali recimo građansko vaspitanje ima jako, kako kažem, kompleksan zadatak. Terorizam je užasno jedna složena i komplikovana pojava, fenomen savremenog sveta i nije tema da se samo o terorizmu govori. Prosto građansko vaspitanje svojim kompletnim programom, ciljevima, zadacima ide ka tome da se predrasude prepoznaju, da se osvešćuju, a ako može i razbijaju. Ide se ka građenju jednog multikulturalnog društva, što je jako značajno, ali i više od toga. Multikulturalizam znači
život jednih pored drugih. Ja bih dodao jednih sa drugima. A to će biti interkulturalizam. Znači, ali mene zanima sledeće. To sve zvuči divno, ali kada vam nešto tako eksplodira u rukama, kao što su ovi napadi, sve to se dovede u pitanje. Je li vaš zadatak da vi nekome postavite stvari, nekome ko je mlad i ko će lako da potpadne pod razne uticaje, da mu postavite stvari, kako bi se reklo, na prave temelje, na prave noge? Potpuno se slažem sa vama i potpuno se slažem i sa kolegom i sa koleginicom. Jako mi se dopada što je ona pokrenula tu temu. Vidite, gori Brisel, gori Pariz, a mi recimo raspravljamo o tome da li nam je potrebno da imamo, da našu decu obrazujemo o religijama sveta. Religioznost kod čovjeka se prosto ne može negirati. To je jako opasno ako negiramo. Nego je treba kultivisati na jedan pravi način. I zato ja mislim, tu se recimo mogu složiti sa ministrom Verbićem, da je izbor veroučitelja i tekako važan. Da tu zaista treba imati onako najgušće sito kada je reč o izboru profesora verske nastave, zato što zaista postoji jedna velika opasnost. A vi kada određene ideje vežete za ideju apsoluta, za ideju Boga, onda je to jako teško u glavama mladih ljudi da ako ste neki stav koji je pogrešno nakalenjen usadili u to dete, onda je to posle jako teško da se iskoristi. Ali zar to nije recimo vaš posao? Ne kažem, vi nemate dovoljno časova sigurno za to, ali dajte mi sad u ovom konkretnom slučaju šta treba da se uradi? Dakle, šta treba pričati sa tom decom? Kako im objasniti nešto što i odraslima teško objasniti? Ja mislim da bi trebalo da sledimo upravo primjer i multi i interkulturalnosti, odnosno treba da, ja mislim da bi to bilo jako korisno, da osim toga što mi u našim planovima i programima nastavnim imamo nastavne jedinice na kojima mi kao profesori, recimo pravoslavne katehizice, treba da govorimo o islamu, o drugim verskim zajednicama i tako dalje, da bi trebalo da se organizujemo i da na naše časove pozovemo teologe islama. Da oni sami predstave iz svog ugla šta je za njih islam, kakav je on. Tako da isto im imamo priliku da odemo... Mislite bi to smanjilo pritisak taj neki koji se pojavljuje? Šta biste recimo vi... Mi uvek govorimo o nekakvim posledicama. Rijetko kada govorimo o uzrocima. Uzrok ovakvog našeg stanja, uzrok svakog straha je naše nepoznavanje. I ti neki stereotipi koji vladaju u društvu. Ja sam siguran, hajmo kada toliko toga uzimamo sa zapada, hajmo i taj neki princip te veronauke uzmemo sa zapada koji je dobar u nekom segmentu. Kakav je to princip? Da su u jednoj školi, osnovnoj ili srednjoj školi, nije bitan redosled i raspored, ali mjesec dana ili dva mjeseca izučava islamska veronauka, mjesec dana ili dva izučava pravoslavni katehizis, mjesec dana ili dva izučava katolički, jevrejski, građansko vaspitanje. Šta bi se time postiglo? Na taj način bi se deca upoznala i znala šta ona druga religija pripoveda. Ovako, na ovakav način mi sam učimo ono naše svoje. Jel to znači da ja kada čujem da su neki, pretpostavimo da imam 15 godina, čuo sam da se dogodilo nešto u Briselu, odnosno vidim na televiziji, vidim da su optuženi neki radikalni muslimani, da li ja to usled tog nepoznavanja odmah povezujem sa svim muslimanima? Naravno, i to se uvek povezuje sa svim muslimanima. I ja imam problem mome detetu, Edinu koji ima 16 godina, da objasnim nekakve običaje njegovog najboljeg druga, Dušana, običaje vezane za veru. Zašto se na groblju kod pravoslavaca pali sveća? Pazite, ja to njemu mogu objasniti, shodno svome znanju. Ali sam siguran, morate se složiti, da bi to pravoslavni kateheta ili veroučitelj mnogo bolje objasnio nego što bi ja to objasnio. Evo, tome se isto radi. Hajde da pravoslavnoj deci islam objasne, islamski veroučitelj. Morate priznati ljudi koji mnogo bolje poznaju islam od svih drugih ostalih ljudi. O tome se radi. I na taj način bi dobili jedno, siguran sam, mnogo bolje, svrsishodnije društvo i bolje ljude u budućnosti. A Nado, na svima građanskog vaspitanja, šta bi tu moglo da se uradi? Kod onih koji iz raznih razloga ne žele da slušaju na ovaj način o religiji ili van nastave istorije? Moram samo da kažem da je ta podela na građansku i versku takođe stara priča, ali jedna neprirodna pojava i pogrešna podela koja je proizvela mnogo nedoumica i mnogo problema. Dakle, i vernici mogu da slušaju građansko vaspitanje i obrnuto, zašto da ne? Ateisti također mogu da slušaju versku nastavu. Na građanskom može mnogo toga da se uradi. Nažalost, građansko vaspitanje je prilično zapušten predmet u poslednje vreme. Dakle, nema
ne ažurira se program, nema novih priručnika, nastavnici su prepušteni u velikoj meri sami sebi, svom profesionalnom prosto osjećaju odgovornosti i zapravo mogu da predaju skoro svi nastavnici koji prođu po neku obuku. One kvalitetne obuke za nastavu građanskog vaspitanja su utihnule. Na građanskom vaspitanju se grade ne samo znanja, veštine, već i stavovi. To je jako važno. I građansko vaspitanje je predmet koji je nastao zapravo posle ratova na prostoru bivše Jugoslavije iz potrebe da se prevaziđe jedan konflikt. I ključni moment u građanskom je nenasilno rešavanje konflikta. Ali ustavljamo u tome, jer sad nam se nameće novi konflikt. Ovaj konflikt možda na nekom drugom nivou, onaj je bio više nacionalni, gde je bilo uključeno i versko, sada se taj konflikt globalizuje. Prosto dobijamo i treba nekome objasniti gde je suština to konflikt ili barem kako on sa tim konfliktom da se bori. Ja mislim da bih vam mogla reći, evo, verujem da bi moji đaci rekli da iza ovakvih pojava stoji fanatizam, a iza njega da stoji neznanje, strah, mržnja i pohlepa. I to smo viđali puno puta kroz istoriju. I mislim da bi vam znali reći da šta mi treba da radimo. Treba da se učimo da poštujemo drugoga, da se učimo da prihvatamo različitost. Ali ne samo da je tolerišemo. Ja nešto ne volim tu reč tolerancija u poslednje vreme. Ona znači da mi nešto smeta, nešto me nervira, ali ja to tolerišem, trpim, srpska reč je trpeljivost za toleranciju. Ja mislim treba mnogo više, a to je razumevanje drugoga. A kažete da bi oni znali da bi znali da kažu, da li bi znali vaši đaci da odgovore nekome ko dođe sa suprotnim stavom? Ko dođe i kaže to su uradili ti, svi su oni, bilo da su u ovom slučaju muslimani, bilo da su u nekom drugom slučaju pravoslavci koji pod nekim imenom ili pod nekom idejom nešto pali ili ruše. Dakle, da li bi umili se suprotstaviti da kažu ne, to nema veze sa religijom? Naravno, naravno. I tome je upravo doprinjela verska nastava u školama. Verujte, ja sam ubeđen da bismo imali mnogo manje zala pod plaštom ove ili one vere u bivšoj Jugoslaviji, u sukobima u bivšoj Jugoslaviji, ne znam, po znacima navoda za neko sveto pravoslavlje i u kojim njihovom glavom zapravo nema nikakve veze sa samim pravoslavljem, da smo imali u periodu u kojem nismo imali versku nastavu u školama. Znate, prosto, koleginica jako lepo rekla. Ali dolaze deca sa pitanjima koje su, iz kojih vidite da su zbunjeni onim što se dogodilo. Dolaze, ali postave, ali kažu nešto što zvuči dosta glupo. Uglavnom, to nisu pitanja neka, da kažem, da oni sad traže da i mi obrazložimo uzroke, razloge. Uglavnom, oni vole da čuje naše stavove. Deca prosto vole da čuje naše stavove. I mi kao profesori treba da se potrudimo da ti stavovi ne budu samo na nivou plakativnog mišljenja, ja mislim ovo i tako, nego da prosto da, osim što iznesemo stav, da treba da ga zasnujemo na određenim argumentima. A primetite taj radikalni stav kod dece koja ponavljaju nešto što čuju, ne mora da bude nužno u kući, ali može da bude u širom društvu. Neko ko govori treba zaustaviti muslimane da ulaze u Evropu. Treba se braniti od onih, recimo u vašem slučaju, da kažu oni nas svi mrze i tu nema tu sreće. Dakle, jel dolazi do vas, ili čujete te stavove kod dece? Naravno, veoma često se susrećem sa takvim stavovima i nedoumicom te dece o čemu se tu zapravo radi. Mi se ne moramo voleti i ne vjerujem da ćemo se ikada nešto preterano voleti, barem ne na ovim prostorima. Volio bih da grešim. Ali se moramo najmanje uvažavati. A uvažavat ćemo se samo ako se budemo dovoljno poznavali, upoznavali, učili jedni od drugih. I to je konkretno moj odgovor na ovu temu. Znači, deca islamske vjeroispovesti su i uplašena zbog svega toga što se dešava u svijetu. Ali uplašena su zbog tog, nazovimo ga, islamskog terorizma. Ali uplašena je zbog tog, kako da ga nazovem, ovog drugog terorizma, gde nečiji vojnici desetak hiljada kilometara daleko od svojih kuća ubijaju njihove vršnjake u Siriji, Libiji. Kako im onda vi to objasnite, ta dva straha, kako pobedite to u njima i dati im neku realniju sliku? Da trenutno zlo nadvladava, nažalost, istinu i pravdu. I da to dugo neće trajati. Jer nijedno zlo dugo nije trajalo. Kako da im objasnite da se odupru nekom izazovu nekoga van škole koji ih ubeđuje da treba, bez obzira na religiju, da treba da uđu u neku
radikalniju, pa onda ekstremniju. Upravo kuranskim učenjem, gde nam dragi Bog, Allah, u svojoj poslednjoj objavi u Kuranu kaže laik rahef i din, u veri nema prisile. Gde dragi Bog kaže sa ljudima se na najlepši mogući način raspravljaj i s njima mudro postupaj i budi strpljiv. I budi strpljiv. Moj odgovor je obrazovanje. Dakle, gde se deca obrazuju, gde deca što više da saznaju, to je prosto jedan od najefikasnijih načina da oni prema svim stavovima prosto izgrade jedan kritički stav. I da njihova volja bude autonomna, da ne bude heterona, da ne budu povodljivi. Dakle, samo da se potrudimo da ih obrazujemo. Pazite, u ovoj kampanji koja je bila protiv izbornih predmeta jedno vreme, bila je jedna ocena, vrlo onako paušalna, nije sad važno ko je rekao. Od kada su uvedeni ti predmeti, mi imamo povećaju nasilje u školama. Pa ljudi, mi živimo u atmosferi nasilja. To deca gledaju spotove, filmove, serije, izlaze, pričaju o tome. Prosto mi moramo da se potrudimo. Sad mi smo na ovoj RTS-u. Ja bih volio više da kažem i o toj, ne o vama naravno, nego prosto generalno. Nama je zakon slobodnog tržišta. Odnos ponude i potražnje, nažalost, ušao i u naše obrazovne i kulturne institucije, pa i u naše medije. I mi smo, svi živimo na veoma sličan način. Mislite da mediji u ovom slučaju, da ne idem dalje, u ovom slučaju šalju neku pogrešnu poruku? Ja mislim da generalno da, iz jednog prostog razloga, zato što se povodimo za onim što ljudi traže. Nama je svima jasno da obrazovni programi, kulturno-obrazovni programi za mlade ljude nisu najgledaniji. A nažalost, mi smo prepustili... Na drugačiji način, ali mislite da ono što se čuje u medijima vama otežava posao? Naravno, navešću vam jedan najobičniji, poslednji, najbanalniji primer. Mi znamo da su se pre nekoliko dana u Turskoj desili ti neki teroristički... O tome niko ne priča. I ni jednim dnevnim novinama, na dnevnim stranama, na toj naslovnoj strani, niste mogli da naći naslov, kao što sam juče slučajno, prolazeći pored trafike, u jednim ili više dnevnih novina mogao naći u Briselu džihadizam, terorizam. Pa molim vas, recite mi, pa zar mediji na taj način ne formiraju nekakvu pogrešnu sliku o svemu tome? A da li objašnjenje koje se žrtve u medijima prave problem? Muslimana u Istanbulu nisu i neke žrtve, ali ja se izvinjam, ali žrtve hrišćana od strane, nazovimo ih muslimana. A to su ljudi, pa nije musliman onaj koji samo nosi ime Muhammed ili Ahmed. Ima među njima puno ljudi koji nikada nisu ni ušli, niti bili u džami, niti poznaju islam, ali su... S nečije strane. Meni je jako, moram ovo reći, meni je jako simpatično bilo, koliko još sinoć, kada sam na jednoj internet stranici pronašao dve uporedne slike američkih marinaca u nekakvoj njihovoj misiji tamo negde daleko, ko zna gde, i s druge strane uporedna slika ovih islamskih, nazovimo ih terorista, koji imaju potpuno iste čizme. I onda komentar ispod svoga toga ide ili kupuju u istoj radnji ili, eto ili, o tome se radi. Znači, mediji su ti koji formiraju svima nama, nažalost, naravno i deci, formiraju sliku o društvu, o stanju u društvu i o svima nama. Nado, vi ste nam doneli ovde neke slike nečega što radite. Ovo je vaša bila izložba vezana za holokaust. Ne, to je nešto drugo. Profesori građanskog uvek nose sa sobom neke materijale, panoe, fotografije, flomastere. To je izložba... džačkih fotografija, to je poseta autobuskoj stanici i to je u oktobru mesecu i to je razgovor sa izbjeglicama iz Afganistana. To smo moja koleginica Dušica Đorđević i ja sa grupom od 15-20 učenika i ove fotografije i kratak film koji traje 2 minuta prikazan je u okviru izložbe Granica je zatvorena koju je organizovala grupa 484 u Muzeju afričke umetnosti. Sa idejom da verovatno omekšate taj odnos prema ljudima koji dolaze i koji su barem jezikom i nekim običajima drugačiji. Da, sa idejom da razbijamo stereotipe i predrasude i imali smo veliku sreću i zadovoljstvo da Petar Janačković, moj bivši učenik koji je pre 12 godina završio železničku tehničku školu, studirao arapski jezik i negde na istoku magistrirao, živeo tamo godinama, s nama bude prevodilac, sada radi u Lekarima bez granica. I to je bilo jedno izvanredno iskustvo i za nas i za učenike. Hvala vam, pošto smo na samom kraju. Jedino sam hteo da pitam da li smatrate da lično svaki nastavnik verske nastave treba i građanskog treba da preuzme inicijativu ili to treba da uradi
i neko iznad, recimo, ministarstva? Odgovor je i jedno i drugo. Dakle, i mi lično, ali i prosto Nacionalni prosvetni savet da preuzme svoje deo odgovornosti. Hvala vam što ste bili u ovoj emisiji, što smo pričali o ovoj važnoj temi. Bila ovo Fokus grupa iz marta. Mi vas pozivamo da nam pišete. Naša adresa je tako stoje stvari rts.rs, da tweetujete, stavite hashtag tako stoje stvari. Gledajte nas na YouTube-u, na našem zvaničnom kanalu RTS tako stoje stvari. A u 5 do 12 slušamo niški hor Konstantin i Ivu Ikon. Pevaju svoju verziju starog Evergreena Pod sjajem zvezda u okviru najboljih orkestara Srbije. Sutra je sa vama Nataša, ja vam želim lep dan. Ove noći.